ako pristupamo ženskom polu. Ja kažem 20, a u stvari on dao 10, ali on to ne zna, razumeš? Sat vremena mi smo skupili 70 eurova. Oho, 50 bizniseri, dobrodošli na kanalu Vaš mentor. Danas ćemo pričati o tome da li je moguće jedan običan kolačić koji košta par centi prodati za 20 eura. Ja vam kažem da jeste, jer sam ja baš to uradio i to u trećoj godini gimnazije. Znači to je šta je, 17 godina, tako nešto. I idemo na početak ove priče. Kao što sam više puta spomenuo na ovom kanalu, ja sam bio tekom srednje škole tu upet u neke časove za biznisa, jeli? Tu je bila jedna organizacija Ustvarjalnik koja je jedan put sedmično dolazila na našu školu i sve koji su se interesovali nas je obučavala o biznisu. I tad su oni jedan put došli sa challenge-om, izivom, jeli? Kao skupe sve mlade koji su bili tamo, stave ih u grupe po 2-3 i svakome daju par tih kolača, onih običnih kukija naš sa čokoladom američkih i kažu, evo, imate sat vremena, idite na ulicu i prodajte te kolače za što više što ste sposobni. Ekipa koja će skupiti najviše para je pobednik. I tako nas stvarno bace, dali su nam 2-3 kolača, tako nešto, i bace nas na ulicu i sat vremena imaš i snađi se. I meni na početku nama počne mozak raditi, okej, nema puno vremena, vrlo je bitno kome, gdje i kako ćemo prodavati te kolače. Sad, ako, znaš, naletiš na neku sirotinju, jebi ga, znaš da ćeš ga prodati jeftino, znaš. Moramo napraviti neku priču, ako mu samo prodaješ kolač, ti što otpakovan kolač sa rukom mu ga daješ, koja će budala će ga uzeti, znaš, nema toga ništa. Moraš neku priču oko toga napraviti i birati ljude kojima pristupaš, jer nemaš, znaš, ako sad jedan hoće i ti mu ga proda za euro, zajebo si se, imaš samo još dva kolača. Znači, moraš birati pametno kome ćeš probati to prodati. I tako mi brzo odlučimo da ćemo se preseliti ispred banke, a tu je bilo blizu škola, banka je bilo možda jedan kilometar razmaka, i mi idemo ispred banke i čekamo sad ljude koji izlaze iz banke, jer mislim, okej, možda ima, znaš, možda su baš podigli pare i više su tu šanse, i gledamo ljude koji oni izgledaju malo punije. Još smo na putu do banke, već smo shvatili da nam nekako bolje ide ako pristupamo ženskom polu. Ili ipak smo bili tad naš djeca, muška, i onda nekako žene su bile radodarnije, radodajke, ako smijem tako da kažem, kad je došlo do para, jel? I tako mi dolazimo ispred banke i vidim ja tu jednu ženu koja je bila u nekom kaputu, skockana, izlazi i ja bum do nje i opalim priču kao što smo svim prime. Izvinite, mi smo sad na takmičenju, da li bi nam mogli pomoći? Mi sad takmičimo ovdje još sa nekoliko mladi iz čitave Slovenije, za koliko para možemo prodati ovaj jedan kolačić. Jel nam možete vi tu pomoći? Nekako tako je bila ta priča, znaš? I odjednom ta žena nas pogleda i kaže, znaš šta, ja imam sina koji je sposoban prodati i govno. Ja malo vidim da ti imaš i to toga u sebi i zato ima da te suportujem, jeli? I žena izvadi van 10 eura iz novčanike i baci pare, razumeš? A mi svi ono, šta se sad desilo, jebote, upravo smo prodali jedan kolačić koji je vredan par centi za 10 eura, razumeš? I tako smo mi prodali te kolačiće na kraju za 30 eura, znači tamo tri kolačića za 30 eura, bilo je to i nekoliko prostovoljnih tih prispevaka, jeli? Neko je rekao onda, ne, i ne treba mi kolačić, ajde maš, možeš ga i dalje prodati, naš. I tako smo mi skupili ti 30 eurova i u toj drugoj godini gimnazije pobedili. I sad dođe treća godina gimnazije, ja još uvek sam u tome, jeli, događanju, jeli, te biznis priča i to. I opet dođe isti challenge, jeli. Bilo je tu neki nove mladine tu, naš, ali bili smo i neki stari. I opet ista priča. Evo vam kolači, imate sat vremena da prodate to i da skupite što više para, jeli. I ovaj put mi ni dve ni tri, meni nama opali mozak, imali smo malo iskustva iz prošle godine, znači držimo istu priču, pomoć, naš na takmičenju smo ovo ono, da li možemo mi skupa pobediti, i vrlo je bitno gdje ćemo to prodavati, znači trebamo mjesto gdje je što više punjaša, jel, gdje se što više buđovana, znaš, tamo su ti što više šanse da što više skupiš. I meni napravi klik i ja se setim da tamo blizu naše škole, jedno 2-3 km od škole, znači ima jedno vrlo, vrlo prestižno naselje, jer to su kuće od 500.000 pa po par miliona, znaš. I bilo je tako čudno vreme i malo smo gemblovali pošto je bilo među 12 i 3 popodne, tako nešto. I sad, ko je tad kući, znaš? Ali smo nekako gemblovali, aj možda će biti neko kući. Opalimo mi tamo, sjednemo u auto od kolega, on nas očera tamo i mi lepo od kuće do kuće. Zvonimo na zvonac, znaš, prodajemo im te kolačiće. I tu se je desilo da, znaš, vrlo brzo, niko nije dao, mislim, ispod 5 eura, a vrlo brzo smo došli na 10, a u jednoj situaciji
situaciju koja je ovo tipično slovenska, naš, i pita nas sad taj čovjek koji izašao van, a koliko je dao sused? Ja kažem 20, a u stvari on dao 10, ali on to ne zna, razumeš? I sad, kad je ovaj dao 20, minimum što on mora dati je 20, znaš, ako da manje, ispade slabiji od njega, a možda čak i više da. I čovjek stvarno izvadi van 20 eura za jedan kolačić, znaš. Tako da, to je ta priča kako smo prodali kolačić za 20 eura. U to sat vremena mi smo skupili, znači naša ekipa, jeli, sa ti par kolačića, 70 eura. Znači, u sat vremena za kolačiće koje smo kupili za manje od euro, mi smo prodali za 70 eura sve na tu priču kao pomoć i ovo ono. I naravno smo opet pobedili na tom času, tako da, braćo moja, sjetim se tad šta mi je rekao Marko, pa sad ste nešto naučili, bar znamo za vas da nikad u životu nećete biti gladni, jeli? Jer u najgorom primjeru znate i kolačiće prodavati po ulici, jeli? I stvarno je tako bilo, ali tu se malo, znaš, naučiš i te prodaje, izgubiš taj strah kako pristupiti do nekoga na ulici, kako početi neku priču, kako prodati neku stvar ili kako probati prodati nešto. I tu se već događa, naš, biznis u tvojoj glavi, to ti je već preduzetništvo, znači, kome pristupiti, gdje naći te ljudi, ko je moj target audience, znači, znali smo da ajmo rađe na žene, ajmo rađe na one koji izgledaju da imaju malo više pod prstom, ajmo, a gdje ćemo ih naći, ajmo na tu lokaciju, pošto mislimo da se tako zadržavaju tu, na koju priču ćemo im prodati, znači mora biti neka priča da istražimo što više para. I to se već učiš, znači već se tu pokazuje neko razumijevanje ekonomije, biznisa i prodaje. Mislim da je to bilo jedno super iskustvo u mom životu i sad nadam se da je to vama dala neku ideju. Ako nemate baš nikakvog iskustva sa direktnom prodajom, možete sebi dati taki challenge, jel, ili nekom drugom, možete nekom kolegu dati takvom challenge, bit će vam lakše, kao, naš, ko će biti bolji, ajde takmičimo ja i ti, sad ko će više prodati, sad možda je to, može biti kolačići, može biti ono tipična limonada, ko što rade Amerikanci, u stvari nema veze, važno je samo to da vi odete na ulicu, da imate muda, da nekoga ustavite, da mu kažete neke stvari i da pokušate nekako te dobijete njegove pare. Jer samo to je pravi pokazatelj na kraju, ili ste vi, znate to prodavati ili ne. I to vam posle u biznisu može koristiti samo tako, jer sve u biznisu posle, i svaki biznis sastanak, svako šta god se dešava tu jedan na jedan, to je u sve stvari prodaja. Možda nije tako direktna kao što je u ovom primjeru, da ja ti dajem kolačiš, ti meni pare, ali suptilno sve se tu dešava u nekom pravcu koji najvjerovatnije rezultira ka nekom cilju koji može biti prodaja, neko biznis surađivanje ili bilo šta. To je bilo to za danas, kratko, a slatko, moji bizniseri. Nadam se da se vam ovaj video svidio, ali ima toga još puno na ovom kanalu. Proverite i podelite sa onima vašim najbližima. Hvala bizniseri, vidimo se na ulici kad ćete vi meni probati uvaliti jedan kolačić. Ajde, ćao!